Reže, da li se Čujemo se. Čujemo se. Mi se nalazimo direktno u 8. veku i ovdje se odigrava grčka tragedija. Muzika. Gospodaru, zašto nema muzike? Hektore, brzo najavi muziku. Wait, je sve stane. Hektore, pusti nam prvo da progledamo. Hektore. Mislio sam, Hektore, da napravimo novi poredak stvari u Grčkoj. Slažem se. Da, evo. Ja ću staviti svoju masku. Da treba i da se smijem. Stavite i vi, gospodaru. Lepše ćete se Ali Hektore, pa to je uvreda. Ne. To je maska. Gaje patka. Dobio sam je od svog. Zašto ne govorite, gazda? Ne vidim kuda idem. Da. Moje uši kao da čuje muziku. Hektore! Hektore, zašto mi je vezana leva ruka? Ne mogu da... Zato što su vam amputirali. Uhvatili su vas na spavanju. Oh, nisu. Dozlabo ga. Hektore, slušaj. Zasvirajmo staru muziku naših bogova i ubijemo svaku slutnju za bolji poredak života. Razumem. Hajmo! Sačekajte, gospodaru. Da uzmem svoju najnoviju grčku gitaru električnu. I da skinem svoju najnoviju masku. Hektore, moram da pojačam. Uzbilji se, Hektor, sviramo. Dobro, predstavite. Dobro je, Hektore. Dobro je, Hektor, uzet ću tvoju masku i idem da utišam muziku. Ne moju masku, Avaj. Avaj, šta ću ja? Vratite mi masku, gospodaru. Hektore, slušao sam da se u našoj šumi pojavio novi odmetnik. Izvolite vašu masku, gospodaru, nemojte huliti. Ova maska je pocepana. To je samo za nas, obične smrtnike. Oh. Gospodaru, gde ste? Ah, Avaj. Tu si. Dođi da pojedemo još malo groblja. Ovaj grožđa. Dobro. I bilo je sve to od večerašnje antičke tragedije direktno u 8. veku. Daj meni, Hektore! Daj mi grožđe!